Emocije, okidači, obrasci ponašanja. Upoznaj sebe sada i ovde. Dobar dan. Sada i ovde pričat ćemo o anksioznosti i o tome kako da se oslobodite anksioznosti, jer upravo tako se zove knjiga magistra Suzane Sjeničić, Oslobođeni anksioznosti, koja će biti naša sagovornica danas, sada i ovde. Naši nervni sistemi nisu napravljeni za život koji mi danas živimo. Kako se nositi sa osjećanjem da nisam dovoljno dobar? Šta hrani anksioznost? Upravo taj osjećaj bespomoćnosti, osjećaj toga da nemamo kontrolu i osjećaj neizvesnosti. Kakvu procenu pravi anksiozna osoba kada sluša vesti? Ako smo jako anksiozni, Da. mi onda pozitivno ne verujemo. Zbog čega se sve dešava anksioznost u ljubavnom odnosu? Više sam parova poznavala kad sam imala 25 godina koji su bili u dugim vezama i brakovima, nego sada u 35. godini. Kako se leči? I tako i nastaje anksiozni poremećaj od tih nataloženih, neprocesuiranih emocija. Koliko su mladi ljudi danas anksiozni i zbog čega? Kod njih ćemo često čuti kako imaju napade panike. Dobra stvar kod anksioznosti je to da može da se ispravi. U stvari, najlakši način da prevedemo anksioznost to je neka vrsta straha i pribojavanja. Imaš isti osjećaj fiziološki u telu kao kad se plašiš. Anksioznost je prirodno stanje. Pred svega, ljudi se veoma plaše anksioznosti zato što je veoma neprijatna. Koliko dugo treba da dišemo? Negde 8 do 10 tih udaka i izdaha. Koliko ima poremećaja ličnosti u današnje vreme i shodno tome pogrešnih očekivanja? Ne dozvoljavam nikome da kaže ja sam anksiozan. Ja imam anksioznost. Sada i ovde. Suzana, hvala što si iz dalekog Njujorka stigla ovde u naš studio. Hvala Snežana vama na pozivu mnogo. Čast mi je i veoma mi je drago što sam ovde sa vama. Da, vrlo se često govori o tome, po toj pojavi, da tako kažem, ili o tom stanju, a ti ćeš mi kao magistar psihoterapije i diplomirani psiholog sa Njujorškog univerziteta objasniti i šta je tačno anksioznost, jer danas vrlo često ljudi čak sami za sebe kažu da su anksiozni, a opet ljudi kažu bolje reći zabrinut sam ili uznemiren sam. Pa eto da kažemo šta su sve uzroci toga da se danas osjeća ta vrsta nemira kod mnogih ljudi, zbog čega je sve osjećamo, kako da je prevaziđemo, kako da napravimo razliku. Vrlo često mladi imaju običaj da kažu kako ih hvata panika, kako imaju napade panike, šta to sve jeste, koliko je to opasno i šta to sve uzrokuje. To će biti neke od tema, ali daćeš nam i neke konkretne tehnike kako da prevaziđemo ta stanja nemira. Neki put je to vrlo jednostavno. Dovoljno je da umemo da dišemo na pravilan način kad nas nešto spopadne ili da pročistimo malo svoje misli, da ih proverimo. Međutim, pre toga samo hoću da kažem da si ti pre otprilike 20 godina otišla u Njujork, tamo si završila srednju školu i fakultet i evo već koliko, jedno 6-7 godina imaš svoju privatnu psihoterapeutsku praksu. Od 2018. tako. Tako je, znači već 7 godina, bravo. Reći ćeš nam i kako to izgleda uspeti u poslu u Americi i to u Njujorku gde je konkurencija verovatno najjača na svetu. Hvala lepo na tome. Pa Suzana, prvo kaži nam šta je to anksioznost? Anksioznost je prirodno stanje. Pred svega, ljudi se veoma plaše anksioznosti zato što je veoma neprijatna. Plaše se toga da će se nešto loše dogoditi. Kada nastupi panični napad, plaše se toga da će i umreti. Jer su simptomi, fizički simptomi toga veoma slični srčanom udaru, na primjer. I ljudi koji su neupućeni, koji ne znaju šta im se dešava. Ali dobro, nemoj odmah na panični napad, to nije tako česta pojava. Ajde da kažemo o onoj anksioznosti koju osjeća svako od nas zbog nesigurnosti posla, zbog klimatskih promena, zbog opasnosti od rata, zbog, ne znam, raskida, zbog straha da nikad neće naći onog pravog. Hajde, te normalne stvari za obične ljude, da ne idemo u ekstreme, jer te ekstreme ipak mali procenat ljudi. Jeste, mali procenat i to sam i htjela da raščlanim, da je to nešto što bi svako prepoznao. A ova anksioznost o kojoj me vi pitate je veoma učestala. Dešava se svakome od nas na ovaj ili onaj način, kako i sami kažete, u poslu, u partnerskim odnosima, u roditeljstvu, u jednostavnom društvu u kome živimo i može se potkrasti tako da deluje kao samo običan stres ili nervoza. A kako se u stvari definiše anksioznost?
Razlika između stresa i anksioznosti je da je stres akutno stanje, znači dešava se sada zbog realnog problema koji imamo. Anksioznost je stanje koje nas prati, to je nešto što nas tišti, non stop osjećamo tu neku uznemirenost, konstantnu brigu, roje nam se misli, ne možemo da spavamo, budimo se u toku noći, razmišljamo i o najmanjim sitnicama i uvek je tu negde najgori mogući scenario, šta ako nikada ne nađemo onog pravog, šta ako mi dete ne uspe u školi, šta mi se dešava svakodnevno, da li će biti dobar, da li će biti prihvaćen u društvu. To su neke stvari koje se svakodnevno dešavaju i mi razmišljamo o tome da je to eto tako. Kao neki negativni scenario? Tako je, negativni scenario, jednostavno nekada i kažemo mi smo jednostavno takvi. A zapravo to može da bude i dijagnoza anksioznosti ako je to prisutno hronično. Da, ali može li čovjek recimo da osvesti pa da kaže, jer ja kad sam prolazila master edukaciju iz NLP-a, dakle postoje takozvane kognitivne distorzije, ti to spominješ ovde. To znači iskrivljeno tumačenje stvarnosti i jedna od tih distorzija je katastrofični scenario. Primetit ćete da neki ljudi imaju običaj da razmišljaju u formi tog katastrofičnog scenarija kao da će se obavezno zbog 1% ili 5% verovatnoće da nešto krene po zlu. Oni zapravo celu stvarnost tumače kao da će ona svakako krenuti po zlu i celog života u svakoj situaciji se tako ponašaju. Primetit ćete da su takve majke vrlo često i to je okej dok vam je beba mala i dok stvarno imate tu vrstu, dakle, borbe za njen opstanak na ovom svetu, ali može li osoba da primeti da prosto ima običaj da tako razmišlja i da to ukloni uz pomoć vjerojatno psihoterapije, jel? Može. Dobra stvar kod anksioznosti je to da može da se ispravi. Ne kažem ne leči, zato što je to prirodno stanje, opet ponavljam, koje svi imamo, koje čak može da bude i od pomoći, jel tako? Znači da nas upozori na nešto, da jednostavno odreagujemo u nekoj situaciji koja zaista predstavlja opasnost. Problem je kad se ona aktivira, to jest kad je preaktivna, u situacijama u kojima ne postoji realna opasnost. Što se tiče kognitivnih distorzija, tako ih možemo i naučiti. Tako, te iste majke koje ste pomenuli. Ako to dete, to se nastavlja kod nje kada beba poraste, jel tako? I to dete prati majku koja je anksiozna ili koja mu non stop govori pazi, pašćeš, nemoj udarit ćeš se, pazi ovo, pazi ono, gledanju, da li kasni na posao, stalno je u nekom haosu, stalno je užurbana. To dete uči to. I uči da je majka stalno pripremljena za nešto loše što će se dogoditi i samim tim misli da je to normalno. I onda i ono počinje tako da se ponaša. Ako nam se u životu dovoljno situacija dogodi koje potvrde tu kognitivnu distorziju. Koristim primjer deteta koje dobije jedinicu u školi i roditelj mu kaže pa možeš nešto da uradiš kako treba. Znači dete to registruje, ne radim nešto kako treba. Ode na igralište nakon nekog vremena, šutne loptu, promaši gol. Drugari viču na njega, pa dobro, jer nikad baš ne možeš da daš gol, uvek uradiš nešto pogrešno, izgubili smo utakmicu zbog tebe. Sada je to već druga potvrda. Je li tako? Znači ja nikada ne radim nešto kako treba. Zato što su to te generalizacije etiketiranja i to isto treba svako da primeti da to svakako nije nikad. To se ponekad desi i treba izbjegavati upravo te formulacije nikad i uvek i svi i svako, jer to su samo generalizacije i to nije istina. Ali to su neki modeli razmišljanja na koje čovjek može da se nauči. Tako je, upravo sam to htjela da kažem, to su naučeni, ne istiniti, nego naučeni modeli razmišljanja. Da se vratim na početak, dobra stvar je što se to može korigovati. Znači, trebamo kroz psihoterapiju da dovedemo misao u labilno stanje, da je istražimo, da pronađemo taj koren, odakle je to poteklo i upravo na to da se vratimo. Da li se uvek to dešavalo, da li je zaista uvek, ne postoji ni jedan izuzetak ili da li zaista nije nikada. I da pronađemo to nešto gde je, na primjer, to dete uradilo nešto kako treba.
i da se vratimo na to i da onda pronađemo još potvrda koje pokazuju nešto suprotno. Da, zato što ljudi ponekad prosto imaju tu usvojeni model komunikacije u kome od nekog prave dežurnog krivca. Znači, jako je važno, ja se sećam kad je meni dete bilo malo, jako sam se bavila istraživanjem sve literature vezane za vaspitanje, izuzetno je važno da od svog deteta ne pravite dežurnog krivca. Ljudi to nekad nesvesno rade. Kada šaljete takve poruke malom detetu, malo dete na taj način formira sliku o sebi. Znači, nikad mu nemojte govoriti eto, ponovo nisi to i to uradio. Znači, nemojte mu brojati negativne skorove. Bravo. To nije podrška. Dakle, nemojte mu podvlačiti u čemu sve nije dobro, jer na taj način ćete ubiti njegovo samopouzdanje. Naprotiv, evo sad kad smo se toga uhvatili, što su možda dobre poruke koje i detetu koje je možda zaista nespretno. Naročito što najveći broj dece kojima se šalju takve poruke nisu zapravo stvarno šeprtlje. Tako je. Tako je. Či treba detetu ukazati na nešto što je možda uradilo pogrešno, ali kroz neku edukaciju. Ne treba vikati na dete, ne treba osuđivati dete zbog toga ili što kažete koristiti te neke negativne, nego pitati dete kako smo ovo super, ali kako smo ovo mogli možda bolje da uradimo. Hoćemo da probamo zajedno. Jel tako? Znači, ohrabriti dete i pohvaliti kada sledeći put uradi čak i malo bolje od toga. Uvek okrenuti da to nešto pozitivno i na to da je u redu praviti greške. Svi grešimo, to je sasvim normalno i ne treba osuđivati. Tako, i to što smo jednom ili čak 5 puta pogrešili, da to ne znači da smo takvi i da to ne znači da ćemo uvek pogrešiti i ne treba onda da pravimo takav sklop svog razmišljanja o sebi ili o svom detetu kao da će to, kao da je to pravilo. U stvari problem našeg uma, jel tako, ti kao psihoterapeut će što bolje objasniti, je u tome što je sklono generalizacijama. I sad što si malo rekla, mi ako imamo katastrofično razmišljanje, će nešto svakako poći po zlu. To je na neki način i pesimizam. Kad je neko naučio da tako razmišlja, jer je, na primjer, to video u svojoj porodici, onda mi, zato što imamo potrebu da potvrđujemo, to mi onda uvek, mi nećemo primetiti pozitivne potvrde. Eto, vidiš kako ima puno zelenog lišća. Nego ćemo tražiti ono što je negativno. Da, pogledaj kako puno ima suvih grana. Sad, prost primjer. Dakle, na koji način možemo da vežbamo svoj mozak, da imamo pozitivan fokus? Pretpostavljam da je to i način da se izađe iz tog negativnog predviđanja koje je u stvari u vezi s anksioznošću. Jeste. To je veoma prosto uraditi i mnogi moji klijenti kada dođu na psihoterapiju, kada im dam neke od tih vežbi o kojima sam u knjizi pisala, kažu to je to. Reku da. To je to, jer anksioznost je zaista nešto što se može najobičnijim stvarima umiriti. Jednostavno time sada i ovde, tako? Znači prisutni trenutak. Znači pitam se sada i ovde kako sam ja. Kako sam ja? Šta se dešava oko mene, da primetim i to zelenilo, da primetim i tu ružu i da primetim okruženje, jednostavno da ne razmišljam 5 koraka unapred i da li će sad ovo pasti sa stola slučajno i napraviti ovde zbrku, je li tako? Uvek razmišljamo kod anksioznosti o tome šta je najgore što se može dogoditi. Kako to da rešimo? Jednostavna vežba. Šta se dešava u toku dana? Ja sam primetila kod sebe, pozovem, na primjer, kada se vraćam kući sa posla, pozovem prijateljicu. I jedno vreme je to bilo, kakav ti je bio dan? Jao, ne znam, ovaj klijent mi je zakasnio, iznerviralo me ovo osiguranje, išla sam do banke, stignem na red i sve neka kuknjava, da kažem. Da, žalbe. Tako je. I onda sam okrenula na to, pa čekaj, šta se lepo dogodilo? Imala sam divnu seansu sa klijentom, nasmejala sam se, neko u toj istoj banci mi je pridržao vrata i popričali smo o vremenu i lepom danu. I onda sam počela da beležim čak to. Nekome si pomogla. Tako je. Počela sam da beležim te najsitnije stvari. Ne znam, u tom trenutku kada sam bila baš umorna, prijela mi je šoljica čaja. I vratila sam se na te neke stvari, počela to da praktikujem i sama, jer ja nikada ne preporučujem klijentima nešto što i sama ne probam, da bih videla šta funkcioniše, šta ne, i onda sam i njima to počela da preporučujem i zaista radi. Skoro mi jedna klijentkinja koja je veoma anksiozna rekla, to sam ja sve prevazišla, daj mi nešto konkretno, daj mi neki domaći. Rekao, domaći ti je da prošetaš kucu,
da obratiš pažnju na boju zgrade pored koje si prošla, jer verujem da ne znaš koje je boje, da primetiš šta je neko na ulici obukao, da duboko dišeš svo to vreme. I ona kaže, pa to je lako, to je glupo. Pa reku, dobro, uradi to. Da. Poslala mi je poruku posle nekoliko sati, kako je ovo teško. Reku, upravo ti o tome pričam, koliko često to radimo. Dakle, da pobegnemo od svojih misli koje su često netačne i daju neka uopšte nerealna loša predviđanja svega i svačega, a u stvari nismo prisutni sada i ovde. Nismo prisutni, uvek smo 5 koraka unapred i uvek nešto šta ako. Da. Ima jedna dobra isto vežba koju je čuvena coach Byron Katie preporučuje kako da se oslobodite nesvesnih misli koje stalno dolaze i vrlo često su te nesvesne misli tako neke katastrofične, nešto će poći po zlu i tako dalje. Da upravo to, da hodate i da samo primećujete stvari i da ih imenujete. List, trava, šoljica kafe, moja patika, asfalt, trotoar, šetalište. Bukvalno samo da idete i da primećujete stvari onakve kakve su u svom prirodnom, ne polomljen asfalt, užas, niko ne brine o ovom asfaltu, ne niko nije pokupio lišće sa ovog ne, znači ne dajemo vrednosno. Dakle, da ne dajemo vrednosni sud ničemu. Hoću te pitam, dakle, koliki je problem u tome što naš stalno ima potrebe da daje značenje. Jer ja mislim da je to takođe jedna loša navika koja, naročito anksiozne ljude, vodi u još gore stanje svesti jednog nezadovoljstva koje stvarno nema realni osnov. Tako je. Dakle, kako to naš funkcioniše da stalno ima potrebu da daje vrednosno značenje? To je previše analize jednostavno. I mi previše, što kažem, komplikujemo stvari. To zaista jeste istina. Niko ne prokomentariše, to je asfalt i to je samo asfalt. Nego odmah gledamo šta je problem u tome, šta je loše što može da se izrodi iz toga. I to zaista stvara i anksioznost i paniku i stresove i jednostavno ubija to zadovoljstvo života. Postoje ljudi koji i kada im se nešto dobro dešava, pronalaze šta je u tome loše. To se u vezama često dešava. Imam klijente koji dolaze, koji izuzetno pate, ljudi zaista pate zbog toga, jer ne znam, partner im ne poklanja dovoljno pažnje, ali na način na koji su oni to zamislili. I jako taj partner kad mi nabroje stvari koje on radi, taj čovjek deluje sasvim u redu i deluje kao skladan brak ili odnos, ali oni su pronašli to nešto, ali nije to baš kako sam ja zamislila. Znači, to su i očekivanja. I te analize i davanje značaja, meni bi baš to značilo i samo to i ništa više. Tu je problem i oko te fleksibilnosti, da mi jednostavno šta zacrtamo, to je to. Treba i to istražiti zbog čega je to tako. Jer i kada bismo to dobili na taj način, da li bismo i sa tim bili zadovoljni na kraju ili nas upravo ta anksioznost forsira da uvek tražimo nešto. Da, u stvari to je ta idealizovana slika o tome kako sreća treba da izgleda. Mnogi ljudi uopšte nisu svesni koliko im je dobro, samo zato što imaju predodžbu. Dakle, da, sreća i ljubav i pažnja bi trebalo da izgleda ovako i sve što ne izgleda tako, ti imaš iluziju da nisi zadovoljan, jel? Jeste, tako je. Sad mi pričaj malo još, molim te, zbog čega smo sve danas, u današnje vreme, anksiozni? Nije teško naći razloge. Nije. Pa krenut ću od one osnove. Prvo, veoma je brz život. I veoma brzo se sve razvija. Ne znam koliko ste i vi primetili, ja vrlo često razmišljam o tome u poslednjih godina, od tehnologije do, ne znam, društvene situacije, političke situacije u svetu. Sve se izuzetno brzo razvija. Negde od korone je to možda krenulo da smo se budili u tom nekom iščekivanju šta sada, šta će sledeće da nas naći. I to je počelo da se širi na sve aspekte života, jer normalno počelo da utiče i na poslove, i na financije, i na međuljudske odnose, na jednostavno na druženje, tako, najprostije. Da, ali dobro, to je prošlo. I da li smo mi taj model razmišljanja uspeli da resetujemo? Pa nismo i zbog toga ovo govorim, zato što se to sada zadržalo.
I odražava se, i ne kažem, ponovo pominjem koronu kao primjer, ne kažem da je to uzrok, ali ta brzina u kojem se svet kreće, počela je da prouzrokuje te, čak i, ne znam, ove aplikacije za upoznavanje, dating apps i sve te stvari, mi nismo na to navikli. Prvenstveno naši, da krenem i od najosnovnijeg, naši nervni sistemi nisu napravljeni za život koji mi danas živimo. Toliko je stimulacije, toliko je bombardovanja sa svih strana, previše informacija, previše boja, previše, jel tako, previše stresa. Mi ne možemo sa tim da se nosimo. To je već nešto što organizam počinje na to. Sad ti kao psihoterapeut koji živiš i radiš u Njujorku, kako da se mi prilagodimo? Šta je? Ponovo se vraćam na to usporavanje. Mnogo ljudi počinje sada da brine o svemu i svačemu. Tako, sve ovo što sam pomenula ranije, mnogi moji klijenti su sada toliko zabrinuti, preokupirani politikom, društvom i svemu. Ja ih uvek vraćam na to šta je sa vama. Ne kažem da nas to ne treba da se tiče, ali šta se sa vama dešava, o čemu vi trebate da brinete, kako se vratiti sebi, kako možda i doprineti na neki način ako je vama bitno nešto od toga, ali kako se vratiti sebi, kako se pobrinuti u svom životu i u tom nekom mikrosvetu. Jer neke stvari koje ne možemo da kontrolišemo, toga se uvek setiti, su tuđe misli, tuđe ponašanje, tuđe reči, tako, bilo šta što je vanjsko, bilo šta u okruženju. Vratiti se onome što možemo da kontrolišemo, to su naše misli, naše osjećanja, naše emocije, naše ponašanje, naš govor. Naši postupci, naši odnosi prema nekom. Tako je, društvo kojem sebe okružujemo, tako, ljudi koji su tu, pa čak i odnos sa kim želim biti u odnosu. To su neke stvari kojima se treba vratiti i na taj način malo primiriti svu tu buku. Spomenula si aplikacije za upoznavanje, toga je verovatno mnogo više u Americi nego ovde i u kojoj meri to opet na izgled otvara mogućnosti za upoznavanje, ali zapravo otvara još veće mogućnosti da vas neko odbija i da vas veliki broj ljudi odbije. I niko ne voli odbijanje, što je najveći problem u, da kažem, datingu, odnosno u odnosima, u ljubavnim odnosima, u upoznavanju, u zabavljanju. Dating, to se kod nas zove zabavljanje. Nikako se setim naše u zabavljanju. Kako se onda nositi sa svim tim odbijanjima? Odnosno, za početak osvestiti u kojoj meri to da te neko scrolluje, kako to utiče na ljudsku dušu? To zaista ume da bude strašno. Ne mogu da vam opišem sa koliko ljudi na nedeljnom nivou o tome razgovaram, jer mnogo ljudi ima problem da pronađe partnera na današnje vreme. Mnogo ljudi prolazi upravo kroz to odbijanje, upravo kroz to tu potvrdu, ponovo pričali smo tako o tim kognitivnim distorzijama. Ako ti svakodnevno nailaziš na to odbijanje, to samo potvrđuje to. Veoma je teško izboriti se sa tim i pronaći tog nekog sa kim, jel tako, se možemo sklopiti. Ja se uvek vraćam na to, dobro, znači toliko ljudi te je odbilo, ali šta rade ti ljudi, šta je njima zapravo, kakva je to aplikacija i šta je njima na umu? Ja kažem, to je kao razgledanje izloga. Da. Znači, osuđujemo ljude na osnovu te neke prve privlačnosti, da li je to fizička, da li je to nešto što nam se dopalo na profilu. Ili profesija kojom se bavi. Tako je. Sad mnogi muškarci sa kojima radim klijenti, oni imaju sada potpuno drugi problem gde žene bukvalno stavljaju na te svoje profile, ako zarađuješ ispod toga i te cifre, nemoj da mi pišeš. Znači, strašne neke stvari. Da. Prvo veliko je pitanje ko je ta osoba koja je ispostavila te zahteve i šta ona u stvari ima da ponudi. Tako je. Ne mislim finansijski, nego uopšte kao ličnost. Kao ličnost, tako je. Upravo u tome leži odgovor. Ali ima očekivanja, tako. Tako je, u tome leži odgovor na vaše pitanje. Da se zapitamo ko su ti ljudi, da li su oni vredni, mi njih ne poznajemo. I da li bi se oni nama uopšte svideli? Tako je. Ali ovo što, kada te tako odbijaju i scrolluju, to ti samo potvrđuje ono što je najčešće uverenje svih ljudi na svetu, to je nisam dovoljno dobar. Nisam dovoljno dobar, da. Nažalost. I kako se sada kao žena sa internacionalnim američkim iskustvom, a inače odavde iz Pančeva, kako se nositi sa osjećanjem da nisam dovoljno dobar? Šta savjetuješ klijentima, kako da uvide u kojoj meri je to zapravo iluzija?
ponovo pričale smo o tom primećivanju, je li tako, od tog asfalta i svega toga. Koji su naši kvaliteti? Ali onako iskreno i objektivno. Ja dajem klijentkinjama da napišu na papiru šta je nešto što su njihovi uspesi, šta su uradile tokom života, a da je to bilo dobro, da je to bilo uspešno, da je bilo pozitivno, da su dobile pohvalu za to, šta im se dopada kod njih samih, počevši od fizičkog izgleda do karakteristika, do ličnosti, smisla za humor, što god. Da objektivno sagledaju sebe. U čemu su dobre. Tako je, u čemu su dobre, u čemu su uspešne, koja su njihova umeća, kako su prihvaćene u društvu. Mnogi od tih žena imaju veoma bogat društveni život, mnogi od njih su uspešne u poslovima kojima se bave. Znači, tu je vrednost. Sad, da li ćemo na to jedno ili tih 10 osoba koje su nas odbile, da tako kažem, na društvenoj mreži ili aplikaciji, da li ćemo na njima to bazirati ili na ovim konkretnim stvarima. I tu je zapravo i ključ tog razmišljanja, tog najgoreg scenarija i tog analiziranja koje ste pomenuli ranije. Šta je zapravo tu realno? Da, kada se vratimo na anksioznost, pa ćemo se opet vratiti i ljubavnim odnosima, pošto se tvoja knjiga zove Oslobođeni anksioznosti, nije teško danas, dakle, pribojavati se zato što postoje tako mnogo katastrofičnih scenarija od kraja sveta preko zagađenja do Trećeg svetskog rata, do, ne znam, pandemija, opštih zaraza i tako dalje, građanskih ratova, ukidanja sloboda raznih. Tako da nije teško naći razloge zašto bi mi brinuli. I kako onda u takvom svetu u kome smo okruženi, kako onda čovek u stvari da se sam skupi, da skupi svoje konce i da upravlja svojim mislima i svojim emocijama? To je odlično pitanje i veoma težak zadatak za sve nas, zato što je sve nekako oteto kontroli. Mi tu zaista ništa ne možemo da učinimo. Šta hrani anksioznost? Upravo taj osjećaj bespomoćnosti, osjećaj toga da nemamo kontrolu i osjećaj neizvesnosti. To je upravo ono što nam se dešava i veoma je realno. Znači, moramo nekako da naučimo da mi te stvari ne možemo da kontrolišemo, da to prihvatimo i da onda idemo do te neke tačke šta je u mojoj kontroli dokle ja tu mogu da delujem i da nešto promenim. Da nešto uradim drugačije, da nešto uradim možda što će, ali ne pomoći toj situaciji, to je, na primjer, globalna situacija, ili tako. Ali šta ja mogu da učinim možda u svom okruženju, da ja nekome pomognem, da nešto doprinesem nečemu, nekom, eto, što kažete, ukidanje slobode ili nešto, ima raznih organizacija koje se time bave. Možda mogu da doniram, da volontiram, što god. Da se osjetim nekako korisno, da se osjetim da imam neki cilj i da je nešto u mojoj kontroli. To je jedan primjer. Osim naših misli koje su verovatno i najteže za kontrolisati. Da, ali recimo da napravimo možda neku strategiju sopstvenog života, jel? Tako je, znači vraćam se na ono šta mi možemo da kontrolišemo, kako mi izgleda dan jednostavno. Da li ću upravo čitati vesti kada otvorim oči? Tako, da li ću ući na društvene mreže i vidjeti sve te katastrofe koje se dešavaju ili ću se vratiti na svoj mikrosvet i zapitati se kako se sada osjećam, da li sam, ne znam, gladan, žedan, od tih nekih bazičnih potreba. I to možemo da kontrolišemo. To su veoma jednostavne strategije. Uraditi neku vežbu disanja. Pročitati nešto lepo, nekoliko stranica knjige, nebitno. I onda pripremiti sebe za dan šta on može da donese, jer moramo tu neku bazu da ojačamo. Znači napraviti listu, što ti kažeš u knjizi, plan, šta ćemo tog dana da radimo i kada i kako prognoziramo i da napravimo možda neko pozitivno očekivanje. A ne da napravimo kao, i onako znam da mi to neće uspeti. Jer vidi, ne mora, najverovatnije će ti uspeti, znaš, ali nemoj da kreneš od negativne prognoze. Ja kažem klijentima, nemojte ići ni na pozitivno, jer to ne pije vodu kod anksioznosti. Ako smo jako anksiozni, mi onda pozitivno ne verujemo. Znači, idemo na realno. Biće mi užasan dan, to je najgori mogući scenar i onda nabrojimo sve loše što se može dogoditi. Suprotno od toga je bit će sve super, sve će ići baš po planu, ništa loše mi se neće dogoditi. Ono realno je, možda će imati neki stres, neku začkoljicu, ali da li će mi to upropastiti dan potpuno
ili ću moći da se izborim sa tim, jer eto, izborio sam se i juče, nije bio savršen dan, ali evo me. Da. Znači, bit će i dobrih i loših stvari. Smislit ću strategiju šta ako dođe do te komplikacije. Tako je. Znači, plan B. Uvek postoji plan B. Ja nekada forciram klijente do toga kad oni kažu šta ako ovo, i ja kažem ok, šta ako to, i oni onda kažu to će se loše dogoditi. Dobro, kad se to loše dogodi, šta onda? I idem do onog krajnjeg rezultata da nema dalje. I dobro, kad smo stigli do tog najgoreg rezultata, kako ćemo onda sa njim da se izborimo? Koji je plan? Šta ako imamo plan A, plan B, ako ovaj prvi ne uspe. I to mnogo umanji kod ljudi anksioznost, jer u mnogim slučajevima su oni to već i prošli. Pa ili zapravo to što je najgore, što možda se desi, uopšte nije tako strašno. Tako je. Najčešće uopšte nije najgore. Ta anticipacija je najgora. To je očekivanje nečeg lošeg. Ali koje nije u stvari formulisano. Tako. Jel tako? Nego neko tako neformulisano lebdeće. I često će se desiti da recimo neka misao koja vam je prošla kroz glavu jer ste nešto čuli, vam je izazvala nemir i taj nemir, preuzmi ti sad reč, ti si stručna, taj nemir ostaje u vama, a vi ste zaboravili šta je uzrok, a uzrok je bez veze, misao nije tačna. Tako je. Jel? Ali ponovo probudi taj neki, tu reakciju. Tako je, naročito tu našu naučenu reakciju. Naučenu, jer tijelo pamti. Sjetite se i toga. Znači, ta misao, ja kažem, ima 2 puta do anksioznosti. Znači, taj kognitivni koji počinje od te misli, koja je, ne znam, šta ako se sada nešto loše dogodi, ponovo neformulisana, nego šta ako. I druga je okidač koji može da bude vanjski, poput nečega što je telo zapravo upamtilo od ranije što je bilo. Miris u vazduhu jednostavno. Prošli put kad se ovo dogodilo, to je jako brza reakcija koja nas vraća u trenutak, jel tako, osjetimo nešto, povežemo sa uspomenom i vrati nas u tu neku stresnu situaciju. Znači, to su 2 stvari od kojih potiče anksioznost. Gde se mozak u stvari nesvesno priprema za opasnost i dolazi u stanje preživljavanja. Tako je. A to mi to ne biramo, to osjećanje. To je instinktivno iz našeg onog reptilskog mozga. Jeste. Ja kažem, ako neće se mnogo da ulazim u biologiju, ali ljudima pomaže da znaju odakle to potiče. Postoji jedan mali deo u mozgu koji se nalazi negde ovde, koji se zove amigdala. Amigdala uči kroz iskustvo. I ona se bavi emocijama, anksioznošću, strahom. Kada ona nauči da spoji situaciju sa osjećanjem, ona reaguje munjevitom brzinom i tada osjećamo tu neku nelagodnost, paniku, strah, jer ona ne komunicira sa drugim delovima mozga koji počinju da procesuiraju tu informaciju, da kažu, čekaj, to nije zapravo realan strah. Da, ona samo upozorava na opasnost. Njen zadatak je da pripremi telo da beži ili da se bori. Tako je. Dakle, to kad razumemo, i to je ono o čemu dr. Joe Dispenza govori, on je čuveni neuronaučnik, o tome kako da smo mi u stvari naučili, mi već imamo neke naučene automatske reakcije osjećanja nelagode koja se prouzrokuju kada nešto pomislimo ili kad imamo asocijaciju. Ili recimo kad se zašto nije dobro stalno slušati vesti, jer ne dešava se stalno stvarno nešto novo i nije stvarno svaka vest tačna i nije svaka vest o nečemu zapravo i opasnost. Ali ti ako slušaš vesti i praviš procenu, šta bi moglo iz toga? Kakvu procenu pravi anksiozna osoba kada sluša vesti? Najgori mogući scenario, katastrofični, ili tako? Šta god da čujemo, šta može da se izrodi iz toga? I kako će to na nas negativno uticati i koliko će to dugo trajati? I kako ćemo svi imati mnogo toga sa čim se treba izboriti i to ide u nedogled. Da. Sad malo bih sad opet se vratila na ove ljubavne odnose i anksioznost. Zbog čega nam se, da nam objasniš, znači tu fazu jednog ljubavnog odnosa u kome se desi nemir, u kome smo nesigurni da li nas neko dovoljno hoće, da li smo za nekoga dovoljno dobri, zbog čega se sve dešava anksioznost u ljubavnom odnosu? To je baš onako široko pitanje, ali tako, mnogo stvari postoje. Ja mislim da potiče dosta toga od naše nesigurnosti, jel tako? Prvo od nedefinisanih odnosa, kojih je sve više na današnje vreme.
Previše je opcija, ljudi počinju da se upoznaju sa više ljudi u isto vreme, ne definišući ni sa kim šta oni žele, prvo sami sa sobom. Kada se vratimo ponovo, da uzmem svoje klijente za primjer, kada ja pitam šta vi želite od veze, braka, nekog odnosa, oni mnogo puta imaju i naučenu neku sliku, da li je to slika roditelja, da li je to nekog odnosa koji su oni uzeli kao uzor. I ona je nerealna. I ne odgovara njihovim mogućnostima, ali prvo njihov način života, na primjer, nije isti. I onda oni pokušavaju da uklope te neke veze u šablone koji ne odgovaraju njihovom trenutnom životu. Samim tim što i oni imaju više opcija, misle da i taj neko ima više opcija. Jel tako? Znači počinjemo od tog nekog početka. Kada se istupi u neki odnos i da kažemo da je to neka monogamija u nekom trenutku, uvek je tu neki crv ponovo. Da li ako je ta osoba anksiozna, da ostanem na temi, da li sam dovoljno dobra, da li sam dovoljno interesantna, da li ću zadržati nekome pažnju, šta on radi kada izađe. Ljudi su nekada anksiozni, ne znam, partner će me prevariti ili uradit će nešto loše, ostavit će me, neće se vratiti. Ne, nego nešto će se loše dogoditi mom partneru. Gde je sada, zašto se ne javlja na telefon? Ponovo taj osjećaj potreba za kontrolom, pa onda postajemo i obsesivni, počinjemo non stop da šaljemo poruke, da telefoniramo, da jednostavno gušimo te partnere time. Ružno je tako se izraziti, ali i sami ljudi koriste tu reč. I onda i dolazimo do te neke, vidiš, desilo mi se ponovo, zato što taj partner stvarno počinje onda da se udaljava, da se distancira, jer to počinje da stvara problem, ne mogu da mrdnem, oduzima mi se sloboda, jel tako, zašto misliš da te varam, zašto misliš da nešto loše radim, i onda i dolazimo do toga, eto vidiš, nisam bila dovoljno dobra, neko me je zaista ponovo ostavio. Da. Potvrda sopstvenog nekog scenarija koji nije realan. Sad, ti si malo opisala i taj anksiozni stil emocionalnog vezivanja, međutim, mislim da je danas dosta teško svakome, čak i onome koji ima siguran stil emocionalnog vezivanja, da ne osjeća anksioznost zbog svih tih opcija koje se danas uzimaju za legitimno. Ako me ti nećeš, hoće drugar tvoj, što bi rekla ona stara naša zabavna pesma, ili zbog tih opcija da pa zašto bi se neko vezao samo za tebe ako on može da neke svoje različite potrebe zadovoljava sa još 3-4 druge osobe. Sad, u kojoj meri je to opasno, u kojoj meri je to zamka ili možda iluzija? Ne znam ni koliko je iluzija, jer se te stvari zapravo događaju na današnje vreme. Bolje je pitanje možda i kako se nositi s tim i kako prepoznati ko je ta neka osoba sa kojom mi možemo ostvariti neko poverenje, imati otvoren razgovor, otvorenu komunikaciju, koliko će ta osoba to pružiti za uzvrat, ne znamo, ali možemo da pokušamo. Postoje i to, kažeš, ponovo mnogo opcija, mnogo, čak i straha je to od propuštanja. I kada stupimo u taj odnos, da li postoji neko bolji za mene? Da li, što kažu, da li je settling, ili tako, ne mogu ni da se setim reči. Treba da se skrasim sa njim. Da li se skrašavam jednostavno jer je vreme za to, jer mi je možda vreme za brak, jer imam godina koliko imam i vreme mi je za porodicu ili dete ili ne znam, biološki sat otkucava. Ili je on baš zaista pravi. Ili je ta osoba prava za nas. Da. Sad, da li postoji onaj pravi? Ja mislim da postoji pravi za određeno vreme u kome smo. Sad ta osoba može da se razvija zajedno sa nama i da bude prava za ceo život. Svako koga smo odabrali kroz život je bio pravi i služio je nečemu što je nama bilo potrebno. U to vreme mi smo služili nečemu što je njemu bilo potrebno. Da. Ljudi u vezama mogu da rastu ovako paralelno, mogu da rastu ovako, a može jedna da napreduje, druga da stagnira i tada nastaje jaz i problem. Da. Ako rastemo paralelno, to ne znači da smo mi vezani, da radimo sve zajedno, da smo non stop zajedno, samo mi bliski, nemamo svoj život. Naprotiv, imamo bogate živote, društvene, profesionalne, dolazimo, ne znam, na kraju dana se nalazimo na večeri i razgovaramo o tom svom danu, obogaćujemo jedan drugog, razmenjujemo iskustvo, uključujemo jedan drugog u ta iskustva.
To je prava osoba, da kažem, koja ume to da radi sa nama, koja je na istoj talasnoj dužini. Jer ako smo mi ambiciozni, na primjer, a ta osoba stagnira, tu se stvara problem zato što nekoga vučemo za sobom, on se ne osjeća dobro, počinje da udara na samopouzdanje, je li tako? Mi se osjećamo kao da je ta osoba teret, počinjemo da jednostavno izlazimo iz nekih okvira. Da. Sad, ti živiš i radiš u Njujorku kao psihoterapeut, magistar si psihoterapije i diplomirani psiholog sa Njujorškog univerziteta i napisala si knjigu o anksioznosti, o oslobođenju anksioznosti, ali hoću te pitam kakvi su sada životi mladih žena u Americi, odnosno pre svega u Njujorku, koja je zapravo, onako da kažem, nekako možda najrazvijenija tačka i Amerike i možda jedan od relevantnih centara sveta, gdje je život najbrži i najteži i najzahtevniji. Kako razmišljaju sada mlade žene, s obzirom na to da je koncept veze i braka dosta uzdrman, samostalnost je stavljena na prvo mesto i ovde kod mladih žena i ta nezavisnost. Dosta smo osvešćeni po pitanju manipulacije i toksičnih odnosa. To sada već te crvene zastave se lakše prepoznaju u današnje vreme. Pa kako te žene i ti muškarci razmišljaju o vezi, o braku, o tome da li će da imaju decu, da li neće da imaju decu, da li su želje i potrebe mladih žena tamo danas onakve kakve su tradicionalno bile? Nisu. Zato što žene prvo napreduju veoma profesionalno, osvešćene su, kako ste i sami rekli, prepoznaju, neće da trpe neke stvari, jednostavno brže završavaju odnose, ali opet postoji neka bazična potreba za nekom srećom, nekim partnerstvom, koja nije možda u sklopu tih šablona koje smo ranije imali. Žena je majka, domaćica i ostalo. Žene sada žele da rade, da imaju svoje poslove, da imaju svoje karijere, ali žele i da se ostvare kao majke uz podršku tog nekog partnera. Sada problem i tu nastaje zato što su i muškarci, ja verujem, zbunjeni i onda i tu dolazi do tog nekog kleša, da tako kažem, jer i oni žele opet brak, na primjer, ali ne mogu da se uklope u to šta su žene danas. Jer oni su navikli, naravno i biološki, normalno je da budu dominantnije bića, da budu jači pol, tako ih i nazivamo. Ali žene sada počinju malo da budu divlje sa te strane, ne popuštaju, ne trpe, nisu potčinjene ni na koji način više, jer ne moraju biti. I sada tu nastaje taj problem oko tog samog dogovora, kako će to izgledati. Mislim da se muškarci i povlače danas, zato što smatraju da su neke žene jače od njih, jer zarađuju više, jer žive na određeni način, jer ne žele da budu deo tog šablona, iako one zapravo možda žele i da budu majke i supruge i sve ostalo. Znači, opet je tu neki problem koji stvara i anksioznost i problem u ostvarivanju odnosa kod oba pola. Žene imaju potrebu, generalno, i da se ostvare kao majke i sve negde teže. U razgovorima to vidim i sa klijentkinjama i sa prijateljicama. Žene su sve starije, a sve manje je brakova. Kažem, više sam parova poznavala kad sam imala 25 godina koji su bili u dugim vezama i brakovima, nego sada u 35. godini. Da, a kamoli srećnih parova. Kamoli srećnih, tako je. Jer, znaš, kada svaka žena i devojka zamišlja kako bi želala da ima jednu divnu vezu, jednu divnu ljubav, punu razumevanja, podrške, da si ti baš prava za njega i da je on pravi za tebe i da ja sam tvoja žena i ti si moj čovek, a onda to nikako ne može da realizuje i ovde postoji velika kriza veze i onda onda je majka pita kao, pa dobro, a jel znaš neki srećan brak kao? I onda ona razmisli, pa jel znaš neku vezu kao oko sebe gde su oni zaista srećni i skladni? I onda žena razmisli, to mi skoro baš pričala jedna drugarica, i onda ona razmisli i kaže, pa ne znam. Zbog čega je toliko toksičnih odnosa? Dobro, sad si nešto spomenula. Dakle, ajde da kažemo, šta su to muška očekivanja osim želje da on bude finansijski nadmoćniji, a to je danas možda i glupo. Zašto bi? Mislim, ako žena dobro zarađuje, zašto bi to bio njen... Znači, imaš i mnogo žena koje ne zarađuju, pa ponovo imaju visoke zahteve i očekivanja i ponovo neće da ti kuva i da ti pegla. Jeste. Ja sam skoro razgovarala sa nekoliko drugara koji su stvarno onako momci za primer.
I mene uvek čudi kako to da oni nemaju devojke i o čemu se radi. Kako? I oni su rekli nešto što je mene iznenadilo u tom trenutku, da su žene postavile standarde, da očekuju mnogo od njih i da se oni onda osjećaju kao da ne mogu da ispune ta očekivanja, a da oni zapravo samo žele ženu koja je nežna, koja je dobra osoba i koja je jednostavno brižna, koja je tu za njih i njih ne interesuje ni da li je ona uspešna, ni da li je, ne znam kakve porodice, koliko zarađuje, ni ništa. Ali šta oni hoće od te žene što ta žena nije spremna da im da? Ipak, da, naravno, žena treba da je nežna i brižna, to su ženske osobine, ali da li njima smeta to što žena želi ipak da se posvećuje samoostvarenju? Jer u današnje vreme je jako teško da nađeš ženu koja želi da ti bude samo supruga i majka i da se brine o tebi. Na kraju krajeva to nije ni ostvarljivo. Treba neko da zaradi za taj život. Tako je. Ja sam lično bila u situaciji, nemam problem da podelim to, mi je bilo jako interesantno kada sam upoznala jednog čoveka i otišli smo na dejt i nastavili smo da se viđamo i ja sam znala da se on viđao ranije, to da je bio na aplikacijama. Prije toga bi interesovalo mi iskustvo. Rekao, šta se dogodilo tu, kako ni sa kim nije uspeo. I rekao da su sve žene pričale o poslu. Što ti jedina nisi pričala o poslu, nisi nastupila tako, pa rekao što ću da pričam o poslu, izašla sam da uživam, jel tako, u večeri. Šta je bio ključ? Svaka žena je stavila do znanja ti meni ne trebaš, ja mogu bez tebe. Ja sam rekla čekaj, ni meni ne trebaš, ako ćemo iskreno, ali želim da budem sa tobom. I mislim da je tu ta kočnica, zato što muškarci misle da ne trebaju ženama na današnje vreme, zato što one mogu same. Možda možemo same, ali ne želimo same. Zbog čega bi? Želimo partnera, želimo bukvalno partnera, znači nekoga sa kim ćemo zajedno ići kroz život i ostvarivati ciljeve. Da. Zapravo, iz mog ugla, muškarcima bi trebalo da bude lakše ako ti ne treba u tom smislu da se brine finansijski o tebi, iako bi njegov muški ego sigurno strašno mnogo više uživao da on iz minuta u minut potvrđuje koliko je dominantan. Ali mislim, to je glupo i neodrživo i toksično. I to je ono što se zove toksična muškost, odnosno toxic masculinity. Međutim, da li su muškarci dovoljno evoluirali koliko i žene u današnje vreme u tom smislu očekivanja od partnerskog odnosa i od porodice i možda od samog sebe, da on više ne mora da bude toliki provajder koliki je nekad bio? Mislim da je tu borba, da su oni nekako navikli na to, da su i naučeni. Ako se vratimo na prethodne generacije, njihovi očevi su to radili. Oni su izdržavali porodice, tako? Oni su bili glave kuće. Sada dolazimo u ove neke generacije gdje žene kažu čekaj stani, imam ja nešto da kažem. I mislim da oni nemaju to naučeno nekako, kako smo pričali da je o kognitivnim distorzijama, mislim da je i ovo nešto što je naučeno, taj model braka. Sada ne znam ove naredne generacije šta će se sa njima događati, koje odrastaju u tim malo slobodnijim, da kažem, partnerskim odnosima gde i otac i majka imaju, u stvari ne slobodnijim, ravnopravnijim. Imaju više slobode za odluke, ne znam, govori, ostalo komunikaciju, što god, ali su ravnopravniji. Tako da biće interesantno da vidimo šta se dešava u narednih decenija. Koliko ima poremećaja ličnosti u današnje vreme i shodno tome pogrešnih očekivanja? Mnogo, zaista mnogo i primećujem to i u Americi, poslednjih godina više nego ranije. Uvek nekako, kao da naiđe neko doba gde sada je rasprostranjeni, ne znam, bipolarni poremećaj, sada je, ne znam, anksioznost koja nije poremećaj ličnosti. Granični poremećaj ličnosti je veoma rasprostranjen i on je posledica i traume i toksičnih odnosa i te uloge žrtve u koju mnogi ljudi ulaze. A jel možeš još malo da nam objasniš? Ja sam isto čula da je puno graničnog poremećaja i on može da bude jako komplikovan za partnera koji je, da tako kažemo, normalan kada uđe u vezu sa nekim takvim. Kako se manifestuje i šta on tačno jeste? Jeste, znači granični poremećaj je bukvalno to, granica od obožavam te do mrzim te.
I to se menja na osnovu nekog njihovog uverenja i nečega što se u jednom trenutku u vezi dogodilo. Nešto što nije ispunilo njihovo očekivanja na način na koji su oni zamislili. I dolazi do tog konflikta prvo unutrašnjeg, a onda i konflikta sa partnerom, gde partner jednostavno ne može da predvidi šta je dobro i šta može da uradi da pomogne toj osobi, jer to možda u tom trenutku njoj ne odgovara. Tada odnos postaje veoma toksičan. Ta osoba postaje izlostavljena na neki način. Zato što je tu zaista mnogo stresa, mnogo emotivne. Govoriš, postaje zlostavljana ona koja ima poremećaj ili ona koja nema? Ona koja nema. Da. Zato što toliko postaje toksično da oni počinju da se osjećaju ugnjetavano. Naravno, osoba koja ima granični poremećaj nije kriva, jer ona jednostavno ima taj poremećaj, ona to ne bira. Ali ova osoba, znači, to je ciklus. Da. I onda, znači, kada primetiš da imaš neku takvu osobu, jedino što ti preostaje to je da prekineš taj odnos. Što je veoma teško. Zato što oni umeju da izazovu toliko empatije, toliko sažaljenja. Da je jako teško prekinuti odnos sa njima i to postaje ciklus koji traje i traje i traje. Kada su nežni, kada su u tom nekom pozitivnom raspoloženju i toj nekoj ljubavi, to su zaista divni ljudi i oni zaista pate. I zbog toga je upravo teško napustiti takav odnos. Ali zato kad dođe ona druga faza? Kad dođe ona druga faza, to je pakao, zaista. To stvarno postaje teško. Ja znam ljude koji su dolazili u situacije da jednostavno ne mogu kući da se vrate. Zato što je ta osoba koja ima granični poremećaj odlučila da se oni tog dana osjećaju kao da nisu bili dovoljno zbrinuti od svog partnera, da im nije dovoljno puta poslao poruku, da nije odgovorio na poziv u tom trenutku kada su oni pozvali, zato što je njima to bilo potrebno, ali nema veze da li su oni radili ili nisu mogli da se jave ili šta god. Do te mere da im jednostavno kažu ne možeš da se vratiš kući, zaključaju vrata ili šta god. Či toliko postaje i zbog toga kažem da postaje i vrsta zlostavljanja. Tako je. Dobro, svakako treba realno sagledati i čim je nešto toliko vruće i hladno i kontrastno, mislim to onda nije dobro. Tako je, reagovati na vreme. A šta je onda nešto što bi se smatralo jednom dobrom vezom i jednim dobrim odnosom? Volim to da pitam svoje sagovornike, jer svi smo primetili šta sve nije dobro. Šta sve nije dobro. A nekad nismo ni svesni nikad nam je dobro. Jeste. Dobra komunikacija. To je ključ, iskrena dobra komunikacija, bezbedna komunikacija. Da se osjećamo slobodno i bezbedno da kažemo partneru kako se osjećamo. Čak i ako dobijemo negativan odgovor, čak i ako nam se neće svidjeti to što čujemo, to je dobar odnos. I da on nama takođe kaže kako se osjeća. Tako je. A ne da nam poriče da to što mi osjećamo da to nije tako nego je glupo. Tako je. Ili smo preosetljivi. Znači, ta potvrda, jel tako da, to preosetljivi smo, dramimo, ne znam, iznosimo stvari iz konteksta, ne, nego to priznavanje krivice, potvrda naših osjećanja. Čak ja kažem u komunikaciji, nemojte koristiti u partnerskim odnosima pogotovo, nemojte koristiti ti si mene povredio, nemojte upirati prstom. Ne, ovo što se dogodilo je meni jako povredilo. To budi osjećaj empatije kod ljudi. Jako mi je žao što se tako, izvinite, jako mi je žao što se tako osjećaš, što te je to povredilo. Hajde da razgovaramo o tome. Jel tako? Ali mi ulazimo u to, ja sam te povredio, nisam te povredio. To nije, ja nisam to imao na umu, ja nisam namerno, ja nisam ti to pogrešno shvatila. Tako je. Jer ti kada upiraš ti poruku, oni drugi se prirodno brani. Naravno. I onda su te ja poruke jako važne, da kažeš ja sam ovo doživjela na taj i taj način i meni ovo izgleda kao da ti mene ne voliš dovoljno ili da me ne poštuješ dovoljno ili da ne znam šta god. Tako je, što god to situacija. Dobro, znači otvorena komunikacija u kojoj niko nikom ne poriče pravo da se osjeća na određeni način. A hajde da se sada vratimo anksioznim osobama, kako da mi prepoznamo da li mi stvarno patimo od anksioznosti. Ti si ovdje opisala primjer svoje mame, kada si prvi put shvatila, ona je mislila da je doživjela infarkt. I ok, to je sada ekstremni primjer napada panike, gde je zapravo, to je ekstremni primjer anksioznosti, ali kako da neko, kako se uopšte karakteriše anksioznost na nekoj listi uslovno rečeno psiholoških stanja ili poremeća ili čega god,
I kako da neko zna ako ima anksioznost i kako se to prevazilazi? Znači, simptomi, je li tako, koji su konstantni. Učestala briga, strah od nečeg lošeg što se može dogoditi, preopterećenost mislima, da li o svemu što nam se dešava, da li preusmerenim na jedan aspekt našeg života, fizički simptomi poput tenzije, bolova, napetosti, bolova u leđima, glavobolja koje su učestale, koje ne prolaze kada popijemo lek protiv bolova, znači to je tenzična ta glavobolja koja potiče od stresa, stomačni problemi, taj neki osjećaj u stomaku, tako, koji imamo kao ta intuicija, i to ljudi i greše, kaže imam osjećaj da će se nešto loše dogoditi, osjećam to u stomaku i verovatno hoće. Ne, to je anksioznost koja utiče na stomak, jednostavno biološki. Ako se to dešava hronično i svakodnevno, trebamo se zapitati da li je to anksioznost. I šta onda treba da radimo? Najvažnije je priznati prvenstveno da postoji problem, je li tako? Onda potražiti i stručnu pomoć. Ja kažem, ne mora to da bude dugotrajna psihoterapija, bilo bi poželjno da jeste, ali ako to uradimo na vreme ćemo saznati kako da se sa tim izborimo, je li tako? Znači, psihoterapija, makar i za neku evaluaciju, da nam potvrde da je to zapravo anksioznost, postoje upitnici koji će jednostavno to odlučiti, ja to odgovorimo na pitanja i zna se koja su pitanja postavljena. I ako jeste anksioznost, to je onda neka vrsta uslovno rečena dijagnoza. Tako je, to je generalizovani anksiozni poremećaj, jedna od tih, eto, dijagnoza koja opet ljudi beže od toga i zbog toga poriču, ne želim label, ne želim natpis, ne želim da me neko obeležava. Što ne znači da vi imate mentalnu bolest, nemate, vi se samo teško nosite kao i svako živo biće sa tako čestim promenama svega i sa toliko zaista objektivnim opasnostima. Jer znate, ja mislim da je teško ljudima da priznaju da oni sami imaju anksioznost, jer u stvarnosti imaju potvrdu da je zaista opasno. Jeste. Znaš, ono, ne znam, ako dete ide negde gde je opasno, ono misli, pa dobro, ali ja se s pravom brinem, ne znam, ako se preti nuklearnom eksplozijom, on misli, pa dobro, ali vidi, zaista je opasno. Znaš, a pored toga da drugi ne bi rekli, vidi, ovo me nešto fali. Jeste. Ali hipersenzitivne strukture ličnosti su podložnije, je li tako? Jesu. Ovdje ima jedno poglavlje, ne osuđujte sebe. Da, što mi prečesto radimo. I osuđujemo sebe čak i zbog te anksioznosti. To. Osjećamo čak i krivicu. Ja sada ne funkcionišem, ne doprinosim porodici, ne doprinosim društvu, živim neispunjen život. I to je jako teško nositi se sa tim, pored ovoga, i ulazimo u taj ciklični, jel tako, ne znam kako bih rekla, šablon života, jel tako, gde nam to onda stvara još veću anksioznost. Naročito ako okolina nas ne razume, nego od nas očekuju, ma hajde razvedri se, pa ajde nemoj da preteruješ, pa nije sve tako crno, ajde kako, nemoj tako da se osjećaš. Mislim, ne možeš ti da prestaneš tako da se osjećaš na zahtev nekog drugog. I zato hajde ti sada kao magistar psihoterapije sa iskustvom iz Njujorka da nam kažeš kako postoji neki laki načini, na primjer kroz tehnike disanja, kroz neko vođenje nekih lista i dnevnika, kako čovek da pomogne sam sebi, ali i na psihoterapiji. Prvo, znači prihvatiti to i prihvatiti da je to nešto normalno. Zapravo, kako nas ponekad zaboli glava, zaboli nas zub, tako može da nas, jel tako, zaboli i duša. Šta onda uraditi? Prvo, nismo u kontaktu sami sa sobom kada se dogodi anksioznost. Mi smo negde van. Razmišljamo o tome šta je najgore što se može dogoditi, razmišljamo o tome šta se dešava sutra, šta je sledeće što trebamo uraditi. Vratimo se sada šta nam se dešava, kako se ja osjećam. Imam strah od nečega, od čega je taj strah? Daj da ga zapišem. Napisat ću na papiru, plašim se toga i toga. Da li je taj strah realan? Zapisat ću koliko je možda realan, koliko se često događa da pada ta nuklearna bomba, je li tako? Postoji mogućnost, ali možda ne danas, je li tako? Vratiti se vežbama disanja, mi prvo ne dišemo pravilno. Ja sam sebe uhvatila da kada kucam mail i fokusirana sam na to što kucam, da ja zadržavam dah. Mogu da obavljam obe funkcije. Ili previše plitko dišemo. Tako je. Ja često isto uhvatim sebe kao da uopšte ne dišem. Jeste. I dišemo plitko. Ljudi ne znaju, ja sam radila prošlog vikenda radionicu. Ljudi ne znaju da dišu iz stomaka. Ne znaju pravilno duboko da dišu. I onda počinjemo da hiperventiliramo, dišemo dovde.
je li tako? Iznad dijafragme. Tako je, skraćujemo dah. I samim tim možemo i da izazovemo anksioznost tim brzim disanjem, je li tako? Kratkim, plitkim. Ako produbimo dah iz stomaka, ako lepo pošaljemo svesno taj udah u stomak, možemo i ruke staviti na stomak, znači da nam se podigne, je li tako, naduva stomak kada udahnemo punim plućima, polako izdahnemo. Ja negde tu brojim kao 4 do 4 na udah, do 6 na izdah, je li tako? I neće prvi put ni uspeti, osjetit ćemo tu negde dijafragmu zakočenu, ukočenu, blokiranu, je li tako? Ali što više to radimo, produbit ćemo dah. To smiruje te vitalne funkcije koje se ubrzavaju kod anksioznosti. Znači podiže se krvni pritisak, lupanje srca, je li tako? Ubrzava se dah. To je jedna jednostavna vežba koju možemo započeti dan. Kod ljudi koji, na primjer, ne mogu da spavaju zbog anksioznosti, kada legnemo uveče misli se roje, je li tako? To je slučaj kod svih nas. U stvari najlakši način da prevedemo anksioznost, to je neka vrsta straha i pribojavanja. Imaš isti osjećaj fiziološki u telu kao kad se plašiš nečega. Tako je, kao kad čekaš kod zubara. Kao ti se stalno plašiš nešto. I stalno imaš onda tu fiziološku reakciju, da li u želucu, da li u crevima, da li u lupanju srca, da li u stezanju knedle u grlu. I ima još jedno važno uputstvo, nemojte da pomešate pribojavanje sa intuicijom. Ono što si malo pre rekla. Jer to što vi imate taj osjećaj, to je možda samo vaša naučena reakcija vašeg organizma na taj osjećaj nemira i anksioznosti, a nije da vi stvarno imate intuiciju da vas čeka nešto loše. Znate, vrlo često to nije to. Vrlo često i to prouzrokuje još veći strah onda. Evo vidiš, imam taj osjećaj u stomaku, je li tako? I stvarno će se nešto, intuicija mi govori da će se nešto loše dogoditi. A ako si baš zastranio, može se desiti da u stvarnosti potražiš potvrdu za taj svoj osjećaj u nečemu što uopšte nije ni važno. Tako je. Ili što možda i nije tvoja dobra procena, da je nešto krenulo po zlu. Dobro, znači rekli smo to disanje, da je jako važno to duboko disanje iz stomaka, koje onda šta? Naš organizam nesvesno, ne ono šta mi mislimo, nego naše funkcije organizma, šta se desi sa njima? Tako je. Umiruje nervni sistem, prostim rečima. Tako. Znači, produbljuje dah koji nas automatski opušta. Automatski snižava krvni pritisak, usporava lupanje srca, tenzija nestaje, ali tako, ako imamo glavobolju. Mi tenzijsku glavobolju možemo jednostavno tim disanjem dubokim rešiti. Koliko dugo treba da dišemo? Ja bih rekla negde 8 do 10 tih udaha i izdaha. Tako, to može da bude i 4 puta i nebitno koliko je ljudima potrebno i zavisi koliko žurimo, ali negde 8 do 10 da se jednostavno potpuno opustimo i da to počne onako da ima efekta. A koliko su mladi ljudi danas anksiozni i zbog čega? Kod njih ćemo često čuti kako imaju napade panike. Koji nisu čak ni dobro definisani. To moram da napomenem, ljudi ne znaju razliku i zbog toga sam malo prije počela nekako sa tim da raščlanimo to šta je napad panike, a šta je anksioznost. Nekada je to čak i sam strah ili briga koja je kratkotrajna ili akutna ili veoma realna, oni kažu osjećam, paničim zbog toga. Ne, napad panike je veoma ekstreman. I znamo kada ga imamo i on traje samo jedno pola sata. Mi ne možemo fizički da budemo u napadu panike duže od toga. Znači znamo ako ga imamo. Mi malo generalno i koristimo tu terminologiju malo slobodno. Jesu ljudi sve mlađi više anksiozni. U poslednje vreme prvo zbog, kažem, promjene načina života, zbog očekivanja koja su se promenila, zbog partnerskih odnosa, sve više i sve češće viđamo i seksualnost, tako, koja postaje, seksualnu orijentaciju koja postaje upitna kod mnogih mladih ljudi i neki taj pritisak, pogotovo na zapadu sada gde je to nekako postalo slobodnije, ljudi počinju i da se pitaju šta se dešava sa mnom ako osjetim, ne znam, privlačnost k suprotnom polu, da li sam gej automatski, kako ću se uklopiti u društvo, kako ću biti prihvaćen. Mnogo se promenila anksioznost, to jest uzroci anksioznosti kod mladih ljudi. Nisu onako da kažem jednostavni, nisu nikada bili jednostavni, egzistencija i ostalo. Pod uticajem društvenih mreža naročito, jer je to svakodnevni iz minuta u minut prilika da se upoređuješ sa drugima i da dobiješ potvrdu da nisi dovoljno dobar. Tako je, i influenceri
Tako je, influenceri su sada od toga svi zarađuju, jel tako? Oni su, na primjer, jedan primjer gde svi sada mladi dolaze, ja čak imam i klijente koji su tinejdžeri, bit će influencer. Pa dobro, ali kako ćeš zarađivati? To je moje pitanje, jer ne znači da ćeš od toga moći da zaradiš. Ne znači da ćeš odmah imati, ne znam, 500.000 pratilaca, jel tako? Ali imaju tu neku iskrivljenu sliku, ja kažem, ružno rečeno leba bez motike, jel tako? Ja ću sada to uraditi, ako ne uspem, anksiozan sam, uplašen sam, šta ću sada, nemam neku opciju kao backup. A pratim nekog drugog ko je na ko zna koji način došao do toga, prvo ko predstavlja svoj život na samo savršen način, tako to stalno čujemo i konstantno razgovaramo o tome, što mi je veoma drago. Mi ne znamo kakav je tim ljudima život iza Instagrama ili bilo koje društvene mreže. I onda stvaramo taj neki osjećaj tenzije i toga da moramo da nastavljamo, da idemo u korak sa nečim što nama možda čak nije ni dostupno. Da. I možda mi to čak ne bismo ni želeli, ali nam se samo čini kao brži i lakši način. I još koju vrstu osjećaja to pravi, eto, neuspešan sam. Jer vidiš, on je uspešan, samim tim ja sam neuspešan. Ali šta su to neka zanimanja koje bi mladi ljudi danas trebalo da biraju u vremenu i veštačke inteligencije i društvenih mreža? Evo, kako ti to sagledavaš, recimo, iz Njujorka, gde živiš i radiš, i možda imaš neki uvidi i o našoj ovde situaciji. Mi ipak više još uvek živimo analogno. Da. Više su zastupljene sada te neke tehnološke, da kažem, ta zanimanja je vezana za tehnologiju, da li je to neki IT stručnjak, da li je neko ko se bavi tim nekim razvijanjem, ili tako, programa, tim developmentom. Od toga zaista može i dobro da se zaradi, ali treba i da se školuje, ili tako. Ali treba da imaš i za to i sklonost. I sklonosti, tako je, to sam htjela i da kažem, znači, nebitno je šta ja kažem i šta mislim, šta bi bila preporuka. Mislim da je najbolji savjet negde da sami saznamo šta je nama ono što će nas činiti srećnim. Nebitno je ni koliko ćemo zaraditi, ok, treba obratiti na to pažnju, ali ti treba da radiš taj posao svakog dana svog života i da se budiš ujutru ili radostan što ćeš otići na taj posao ili sa mukom što uopšte ustaješ da ideš tamo. Znači, to je jedan savjet mladima, da jednostavno pronađu sebe u tome što rade, ne da gledaju svoje prijatelje koji uspe u čemu. Svako ima nešto. Ja sa svojim koleginicama razgovaram često. Mi smo psiholozi, ja kažem, imam dosta prijatelja u krugu profesije. Niko od nas nema iste ambicije. Niko od nas ne radi čak ni psihoterapiju na isti način ili u istoj, da kažem, nekoj organizacijama, nekoj privatno, neko drži firmu, neko nebitno. Imamo drugačije afinitete. Či treba se gledati realno i ne treba se plašiti te neke duže staze. Mislim da je sada sve počelo instant, da bude i to mladi ljudi forsiraju. Pre ću uzeti kurs neki koji će mi doneti ne znam koliko hiljada pratilaca na Instagramu, ja ću od toga zarađivati novac. A znanja nekog dugotrajnog i neke, da kažem, i diplome i te potvrde, i uspeo sam da zaslužim tu diplomu, oni to gube. I mislim da je to instant rješenje, sve nešto na brzinu, sve mora sada, to nestrpljenje. Tako je, ali to instant je vrlo teško ostvarljivo, zaista tako brzo. I koju onda to frustraciju pravi i koliko to pravi, da kažem, psihičkog nereda u glavama mladih ljudi? Onda oni već dolaze u tu neku situaciju gde su utrošili neko vreme i nisu uspjeli u tome. I onda osim te potvrde i ni u ovome nisam uspeo, dolazimo i do toga šta ću sada. I onda zaista nastupa ta neka frka i panika, gde ću sada, na što sada da se preusmerim, sada sam već izgubio ne znam koliko vremena života utrošio da učim o tome, a to nije pošlo kako sam ja zamišljao, šta sada da tražim drugo, sada već kasnim za svojom generacijom, to stvara sad već neke i veće haose i probleme. Sad, kako bi ti savjetovala mladim ljudima da se otrgnu, zaista kažu da je jako važno da se ne poredimo sa drugima, nego sa sobom, sa onim šta smo bili, šta smo postali, šta smo hteli da budemo, šta nismo hteli. Međutim, vrlo je teško mladim ljudima generalno, pošto je vršnjačka grupa nešto što utiče i više od porodice i sve. Drugo, naročito u vremenu društvenih mreža, mladim ljudima je jako teško da pobegnu od toga da se ne upoređuju sa drugima i da
ne zavise od tuđeg mišljenja. Jer ti kroz društvene mreže neprekidno se suočavaš sa tuđim mišljenjem. Da li oni misle da si ti lepo ispao na toj slici pa su te lajkovali, da li oni misle da si rekao nešto glupo ili si rekao nešto pametno ili nisi rekao ništa ili šta god. Tako da je to jedno jako surovo bojno polje koje je za humanost i za neke ljudske principe stravično opasno i sad mi stariji, mi to uviđamo. Pa čak se i mnogi od nas upecaju na to, naročito kad si iz javnog posla, a kamoli deca kojima je to normalnost, oni ne shvataju da je to zamka, da to nije važno. Kako oni da primete da zaista tuđa mišljenja ne utiču ni na šta i da nije uopšte bitno i da je veliko pitanje ko je taj neko ko je izneo svoje glupo mišljenje ili osuđujuće mišljenje ili uopšte jednu uvredu ili manipulativnu misao koja je sračunata na to da se kroz komplimenti zapravo osjetiš loše. Jeste. Ja nekada kažem svojim klijentima, tinejdžerima koji se tako upoređuju, pronađem neku drugu osobu koju baš briga za tuđe mišljenje, isto iz njihovog okruženja, nekoga ko se potpuno drugačije oblači, ko se potpuno drugačije ponaša, ko ima neko svoje neke osobine, htjela sam da kažem osiguranje, ne znam zašto, koji imaju neko svoje, neke hobije, nešto. I zapitam se, dobro, ajde, možete njih da mi opišete kako se oni ponašaju, jel tako? Znači, mi uvek gledamo taj primjer kako ide stado, jel tako? Kako idu svi, da se sa tim poredimo. Ne gledamo ono što se dešava van. Samopouzdanje je veoma bitno. Izgraditi kod mlade osobe, pogotovo mlade osobe koja ima društvene mreže koja je tome izložena. Vratiti se ponovo na ono zbog čega sam ja vredan, zbog čega je ta osoba merodavna, ko je ta osoba uopšte. Da mi ostavi komentar, ta osoba mene ni ne poznaje. Ta osoba ne zna ništa o meni, ta osoba ne zna ni pozadinu toga što sam ja postavio na društvenu mrežu. Znači, veoma je važno da izgradimo to samopouzdanje i tu samopotvrdu. A onda i da znamo kome da se obratimo ko će nam realno sagledati život, ko će realno sagledati naše uspehe, ko će realno sagledati i potvrditi nešto dobro što smo mi uradili i ko će nam dati možda i konstruktivnu kritiku ili savjet. Jer ljudi koji osjećaju potrebu da ostavljaju komentare na društvenim mrežama, ružne komentare, nebitno da li poznaju ili ne poznaju tu osobu koju su ostavili komentar. Problem je u njima. Zbog čega si ti osjetio tu potrebu. I to je nešto što trebamo naučiti mlade. Dobro, znači ta dugoročnost je nešto što fali mladima. Oni misle da je sve moguće sada. Sada i ovde. Neke stvari jesu moguće sada i ovde, ali stvarno se mora gledati na duže staze. Evo, ja sam pretraživala po svojim porukama. Hoću da dam primjer, recimo kada treba neko da definiše sebe, šta sve njega. Ja sam nedavno bila u prilici da sumiram neke od svojih osobina, pa ću vam podelit ću to sa vama, jer neki nemaju ni pojma šta ih sve odlikuje, a što su takođe pozitivne strane. Ali hoću kažem da je bilo skoro jedno istraživanje gde su mladi ljudi, ovi koji su generacija Z, to su znači oni što su rođeni između 95. i 2010. Znači to iz 2010. i 95. Dakle, oni čak 60% njih bi želeli da društvene mreže nikada nisu izmišljene. Dakle, iako oni su deca koji su savremenici društvenih mreža i oni su shvatili koliko su njima društvene mreže zagorčale živote i oni, čak 60% njih bi želeli da društvene mreže nikada nisu postojale. A evo ja hoću da vam dam primjera, poslije ću dalje magistru Suzani Sjeničić da dam reč da nam kaže koje su to još tehnike i mehanizmi kako da savladamo svoju anksioznost, što možemo sami da uradimo. Recimo, šta može da vas odlikuje? Elegantna, senzualna, ženstvena, duhovita, velikodušna, moderna, savremena, elokventna, društvena, otvorena, informisana, blaga, jaka, privržena, lojalna, pouzdana, obrazovana, ostvarena,
ne mora svako biti ostvaren. Ajde to, ja imam 55 godina. Produhovljena, sofisticirana, u formi, prijatne spoljašnjosti. Dakle, na primjer, a onda možeš dodati dobar prijatelj, to sad nisam imala toliko vremena, dobar prijatelj, pažljiva, razumeš? Lepo pišem, na primjer, neko možda to lepo radi. Lepo se izražava. Znači, ljudi, toliko ima divnih stvari, ima lepe prste. Mislim, neko možda ima lep profil, neko ima lepu kosu, neko se lepo kreće, senzualno se kreće, neko je vešt u gimnastici, neko zna da okreči svoj stan, neko je uredan. Ljudi, znate, toliko ima divnih stvari u vezi sa samim sobom koje mi nismo zapisali. Uživa u tome da dekoriše svoj prostor, voli da pomaže drugima. Znači, ima toliko stvari koje mi moramo da osvestimo i znači, kada uđete u neki odnos i kada vam nije jasno zbog čega bi taj neko vas trebalo da vidi, da prepozna, da prihvati, da vas želi, da vas voli, pa pre toga setite se zbog čega, i to nešto zbog čega bi vi sebe trebalo da volite. Znači, i zbog čega vi već sebe možda volite ili vi niste svesni šta sve imate zbog čega vi treba sebe da volite i da prihvatite, da biste bili svesni da vas i taj neko vidi tako. Jer, znate, mi često osjećamo potrebu, i to je ljudski, da nas drugi potvrdi, da nam drugi pokaže koliko smo vredni ljubavi i koliko smo fenomenalni. Pa i da nam to stalno ponavlja i da nam to stalno govori. Ali ako mi istinski ne verujemo da smo mi takvi, mi nećemo ni da poverujemo tom nekome u te njegove izraze ljubavi i naklonosti. Ili nećemo da vidimo kad nam taj neko izražava naklonost za nešto što on u nama vidi, a što mi nismo prepoznali kod sebe. Eto, sita sam se ispričala, ajde sad malo ti kao psihoterapeutkinja. Ajde sad malo ti dodaj, ako ima još nešto. Ne, ovo je super i drago mi je što ste to i pročitali da podsjetite ljude koliko je to bazično, koliko je malo, da kažemo koliko je zapravo veliko. Znači, to svi imamo nešto, svi imamo mnogo kvaliteta, ali mi opet merimo se sa nekim ko je postigao ne znam šta. Možda taj neko nije brižan, možda nije dobar prijatelj, možda nije dobra osoba i možda ne ume da okreči svoj stan. A vi sve to umete. Nelojalan je, izdaćen je bližnjeg, sebičan je, grabi samo za sebe. Da, možda je super uspeo, ali nema empatiju, sebičan je, egocentričan i brine samo o svojoj zadnjici. Da se lepo izrazimo. Tako je. I onda šta će vam takva osoba i kao uzor, i kao prijatelj, i kao partner? Upravo tako. Znači, gde je tu mesto za vas? Tako je. Tako je. Jedna lepa vežba koju ja klijentima nekad dajem, sad ne može sve da se upotrebi jer je odrasla osoba i dete u pitanju. Kažem, vratite se u detinjstvo i gledajte to dete objektivno, kao da je nečije dete. Kako biste opisali to dete? Ili ima neki talent? Da li je ono dobro? Da li je pametno? Da li je brižno? Da li je darežljivo? Tako? Da li ume da deli sa drugarima? Oni tako divno sebe opišu kao malu decu. Pa gde vam se rekao onda to izgubilo usput? Kako je to prestalo? A nije? I to je jedna od vežbica gde ljudi mogu objektivno da sagledaju sebe. Opet kažem, nije sve prikladno današnjim godinama, ali opet te neke glavne karakteristike, ta neka ličnost, to je nešto što nosimo kroz život. Dobrota. Ljudi, mi zaboravljamo dobrotu, koliko je to važno. Kad je neko dobar. Međutim, znaš, ima jedna, nažalost, ružna izreka u našem narodu koja je postala uverenje, a to je dobar i lud su braća. Međutim, znate, jedna stvar je kad ste vi mnogo dobri pa vas drugi koriste i iskorišćavaju i onda ili manipulišu, a druga stvar je da je vrlina je biti suštinski dobar čovek. Možda niste obrazovani, možda niste profesionalno ostvareni, ali ste dobri. Tako je. Ne morate da budete sve. Tako je. I tu treba napraviti granicu. Eto, znači ne mora biti istinito dobar i lud su braća, jel tako? Znači ako ja prepoznam da me neko iskorišćava, ako ja tu postavim zdravu granicu, ne bezobraznu granicu, nego zdravu,
onda ta osoba nema priliku to da uradi drugi put. Ja ću i dalje biti dobar prema nekom drugom, jer neću generalizovati da me svako u životu prevari i svako hteo da iskoristi. Tako je. Ima još jedno dobro poglavlje u tvojoj knjizi Oslobođeni anksioznosti, gde ti objašnjavaš razne vrste anksioznosti. Da li si raspoložena da nam to malo još ispričaš? Možemo malo da pročešljamo vrste anksioznosti i vrlo zanimljivo kod anksioznih osoba to je izbegavanje. Jeste. Znači, postoje, neću zalaziti puno u svaku, tu već zalazimo u neke druge teme, ali pored generalizovanog anksioznog poremećaja postoji i socijalna anksioznost, jel tako? Šta to znači? Strah od društvenih odnosa, jel tako, od osude drugih. Ovo je o čemu smo razgovarali, osude drugih, da li će biti prihvaćen u društvu. Kako će me proceniti? Kako će me proceniti? Kojim me očima gledaju? Tako je, da li će me voleti, da li će me ogovarati kada okrenem leđa. Postoje raznorazne fobije, jel tako, od zatvorenog prostora, od letenja, od raznih životinja, liftova. Lift, avion. Avion, tako je. Onda strah od životinja. Od životinja, to su zmije, pauci, ne znam, to su neke onako najbitnije ptice. Ali neko se plaši i pasa čak. Tako, neko čak i pasa, jest. Da. Sad opet i to, da li je realan strah, da li su oni imali prethodno iskustvo sa psima, gde ih je pas ujeo, pa se to razvilo u fobiju ili je to neki nerealni strah. Onda panične napade, eto, izdvajam. Postoje poremećaji poput ADHD, jel tako, koji su poremećaji pažnje i koji su poremećaji, to jest hiperaktivnosti, koji se preklapaju sa anksioznošću, što se simptoma tiče i onda je jako teško i razaznati šta je anksioznost, a šta je taj poremećaj. I zbog toga kažem da je jako bitno... Ima još jedna zanimljiva ovde koju možda mnogi imaju, a ne prepoznaju, to je separaciona anksioznost, a to znači strah od odvajanja. Tako je. I šta on sve vuče još sa sobom? Strah od odvajanja može biti veoma rasprostranjen i veoma stresan zato što može osoba da se veže za bilo šta, za kućnog ljubimca, za partnera, za roditelja. To je veoma rasprostranjeno kod dece, na primjer, pogotovo dece anksioznih majki koje ih upozoravaju na neku opasnost i koje se osjećaju bezbedno samo uz majku, na primjer. To utiče na društveni život, utiče na odnose sa drugim članovima porodice. Utiče u partnerskim odnosima, na primjer, utiče na to da jednostavno imamo strah i ekstremnu anksioznost ukoliko partner izađe bez nas, ukoliko otputuje, ukoliko mi imamo obaveza, da to utiče i na posao i utiče na našu mogućnost uopšte da funkcionišemo u društvu. Da, ali utiče na to da ljudi izbegavaju samoću. Tako je, apsolutno. Pošto potom moraju da budu u društvu. Tako je. Ali taj generalni anksiozni poremećaj, to je verovatno nešto najčešće. I šta on to sve podrazumeva? Da. Najčešće i najrasprostranjenije. Znači, brinemo o svemu i svačemu prostoru. Zdravlje bližnjih, uspeh u školi, veza, posao, finansije. Dobro, mislim, u principu sve. Normalan čovek živi normalan život i sve to ima kao faktore u svom životu. Samo je pitanje u kojoj meri se on stvarno osjeća disfunkcionalno, uznemiren, toliko da on ne može dobro da funkcioniše. Jer onda on nije dobar ni sebi, ni drugima. Jer stvarno je bitno da prepoznamo. Jeste, to je jedan dobar način isto. Prepoznati koliko smo zapravo, da li smo anksiozni u granicama normale ili smo anksiozni, kažem, spremni za dijagnozu anksioznosti. Da li ometa našu funkciju? Da li ometa obavljanje svakodnevnih obaveza? Sad, kako se leči anksioznost? Anksioznost se isključivo leči psihoterapijom. Ljudi greše kada piju lekove protiv anksioznosti. Oni ne leče anksioznost, to je naučno dokazano. Oni umanjuju simptome anksioznosti, ali ne leče anksiozni poremećaj. Uzroke ne otklanjaju. Ne, tako. Uzroke moramo sami u saradnji sa psihoterapeutom da otkrijemo. Tako je, i da naučimo, da odbacimo, da naučimo kako da ih rešimo, da se sa njima izborimo. Znači, proces nije ni kratak, ni lak, ali je delotvoran. Moramo da promenimo šablone razmišljanja. Dobra stvar je što postoji nešto što se zove neuroplastičnost. Znači, mogućnost našeg mozga da se menja.
mogućnost da mi rekonstruišemo način na koji razmišljamo, mogućnost da naučimo tu istu amigdalu o kojoj sam pričala, da sada ne reaguje više, da je izlažemo tom strahu, da je izlažemo okidaču. Ako se sada plašim, ne znam, da uđemo u automobil i pređem most, hajde staću ispred tog automobila, je li tako? I osjetit ću anksioznost, ostaću tu dok ona malo ne prođe. Možda ću se vratiti kući, sutradan ću ići korak dalje, ući ću u automobil. Neću ga upaliti, ući ću, je li tako, i sedeću tu. Kada prevaziđem to, sledeći korak je stavit ću ključ, je li tako? Naredni dan ću okrenuti ključ, vozit ću nekoliko metara, je li tako, dok se ne oslobodim. Znači, to je to izlaganje strahovima, koje je jako bitno u lečenju fobijama, na primjer. Opet ne trebamo, jel tako, da se družimo sa zmijama ukoliko se njih plašimo. Ili sa medvedima. Ali to su već i objektivne opasnosti. Jeste, tako je. Znači, ako je to neka fobija od, ne znam, zatvorenog prostora, od, ne znam, gužvi, od nečeg tako, to je već u redu da se izlažemo tome, jel tako? Znači, vraćam se na tu mogućnost da mi ponovo naučimo i mi možemo ponovo da naučimo sve to i da olakšamo sebi i na taj način izlečimo anksioznost. Jedna od najdelotvornijih škola, da kažem, misli, tih teoretskih pristupa jeste kognitivno-behavioralni pristup, jel tako? Ili KBT, kako ga ovde zovemo, koji se bavi mislima i ponašanjem. Či mi pomažemo svojim mislima da budu drugačije, da budu zdravije, one tada utiču i na naše emocije i samim tim i na naše ponašanje. Da. Zanimljivo je da anksiozne osobe žele da kontrolišu sve oko sebe da bi bile sigurne, je li tako? Imaš još jedno poglavlje, krug kontrole, to mi se čini da je možda zanimljivo i da će se mnogi u tome prepoznati bez obzira na to da li imaju neke anksioznosti ili ne. Da. Kao što sam rekla, anksioznost voli neizvesnost, jel tako? Voli nešto što ne znamo šta će se sledeće desiti, nesigurnost. Tako je, ali nije da stvarno voli, nego je tako nabaždaren mozak da traži. Tako je, pa zato kažem da oseti nešto što je nesigurno. Kažem, anksioznost to voli, a mi treba da je naučimo da je nekako drugačije kanališemo, jel tako? Anksioznost nas vuče ka toj nekoj nesigurnosti, a mi trebamo da naučimo kako da se sa tim izborimo na zdrav način koji ne prelazi u obsesivno-kompulsivni poremećaj, tada da počinjemo da držimo sve potpuno pod kontrolom. Nešto što se dešava je domino efekat, jel tako? Ako imamo tu neku misao anksioznu koja će dovesti i do anksioznog ponašanja, mi onda tražimo neku kontrolu, jel tako? Nešto čime ćemo se osigurati. To je u redu, to je zdravo donekle. Trebamo i obezbediti neki taj krug kontrole, ako ću se tako izraziti, šta možemo mi da uradimo da isplaniramo dan. Vi ste pomenuli malo pre da možda zabeležimo sve šta nas očekuje tog dana, da možda raščistimo prostor, da nam ne bude haotično, ne znam, na stolu na kom radimo, tako da znamo gde nam se šta nalazi. To je nešto što umiruje anksioznost i što nam pomaže da držimo stvari i konce u svojim rukama, tako, i stvari pod kontrolom, kako bismo izbegli bar donekle taj neki osjećaj. Da nam bude predvidljivo. Jeste. Jer pretpostavljam da predvidljivost je jako važna i to sigurnost. Sad imaš još neka poglavlja koja mi se čine dosta uputna, to je ne čuvajte svoje osjećanja, recimo, i šta to znači? To znači da odbacimo, jel? Mi držimo sve u sebi i jednostavno anksioznosti dolazi od tih neprocesovanih iskustava, osjećanja, traume. Kada kažem traume, to ne mora biti trauma ratna ili ne znam, nešto tako ekstremno. Može biti trauma razvoda, raskida, odlaska sa posla koji smo voleli, ne znam, otkaza, bilo šta. Ako mi o tome ne razgovaramo, ako ne raščistimo odmah sa tim osjećanjima, blagovremeno barem, to ostaje u nama. I ono se taloži. I tako i nastaje anksiozni poremećaj od tih nataloženih, neprocesuiranih emocija. Znači, treba da prihvatimo tu emociju i tu da se pozabavimo njome. Jeste, da se pozabavimo, ali kasnije da je otpustimo. Da je otpustimo, ona se već u tom procesu nekako i otpušta, tako? Kada mi posložimo te neke stvari, kada raščlanimo šta je tu bio naš udeo, pomirimo se sa tim ako je bilo neke naše možda krivice, šta je nešto što nismo mogli da kontrolišemo, zbog čega je to moje eventualno dobro što se dogodilo, da ostavimo prošlost u prošlosti, da se pomirimo sa tim da se neke stvari jednostavno dešavaju, da mi na prošlost ne
možemo da utičemo, ne možemo na budućnost, da razgovaramo o tim osjećanjima, da li na psihoterapiji, da li sa prijateljem, ali da isplačemo jednostavno šta imamo, da priznamo, osjećam tugu sada, zbog toga teško mi. Samim tim mi to i otpuštamo, zato što ne držimo više u sebi. I ja bih dodala jako važno da to ne vezujemo za svoj identitet. Nikako. Znači mi ako stalno se vezujemo da smo mi to što se nama dogodilo, iako je prošlo 5 ili 10 godina, mi sad živimo neki potpuno drugi život, mi imamo sada drugi identitet. Zašto? Pa zato što je sve drugo. Od biologije našeg tela i naših ćelija do okruženja u kome se nalazimo, do posla koji obavljamo, do naših godina, do ne znam, drugih partnera ili naše dece koje su drugom uzrastu. Dakle, ja bih htjela da za kraj zaključimo kako da, znači, pobegnemo od tog svog nekog lošeg identiteta, traumatizovanog, jer vi ako za sebe stvarno verujete da ste ta neka jadnica koju je neko odbacio i koju su, ne znam, otpustili sa posla i ne znam, koji se nisu ostvarili ti planovi, pa ne trpite to. Mislim, vi ćete to i da budete ako to stvarno mislite o sebi. Ali objektivno to više niste vi. To niste vi, uznapredovali ste upravo to što ste rekli, to je divno. Da nismo više ta ista osoba. Između tog trenutka, između tačke A i tačke B, dogodilo se bezbroj situacije, bezbroj iskustava koje su bile različita. Zašto smo onda i dalje tamo? Mi više nismo ta osoba. Ja i kada pričam o anksioznosti ne dozvoljavam nikome da kaže ja sam anksiozan. Ja imam anksioznost. To nije moj identitet, to nije moja ličnost. Ja imam glavobolju, ja imam anksioznost. To je nešto što se meni trenutno dešava. To je slično nešto što bih i rekla kao savjet, evo da razdvojimo. To je nešto što se meni dogodilo, što mene ne opisuje. Zbog čega se dogodilo, to je diskutabilno. Možda sam ja i imao udela u tome, ali zbog čega sam tako reagovao. Opet ne opisuje mene, opisuje to trenutno stanje. Da, možda sam samo, nisam umeo bolje i možda samo... Nisam imao uslova. Nisam imao uslova ili nisam imao hrabrosti ili bio sam tako u takvim okolnostima i to je okej. Čak i ako je tvoja odgovornost i to je okej. Tada je tako moralo da bude. Sad ti se čini da si tada mogao drugačije, ali tada nisi mogao drugačije. Znaš, to je ta naknadna pamet. I što je skoro rekla Marisa Peer, nikako nemojte da prisvajate ta loša stanja, na primjer ova moja glavobolja, ona je na primjer taj primjer, nemojte je vezivati za sebe, jer to je samo nešto što vi trenutno imate i što će da prođe. Kao i nemojte govoriti, što si ti rekla lepo, Suzana, ova moja anksioznost ili ja sam takav i takav. Ne. Znači imam to i to je stanje sa kojim mogu da se izborim. I koje će proći. Hvala puno magistru Suzani Sjeničić, koja živi i radi u Njujorku kao psihoterapeut i koja zna kako se osloboditi anksioznosti, pošto je tu knjigu napisala i objavljena i u Njujorku i u Srbiji. Nismo stigla pričamo o tome kako uspeti u Americi, ali očigledno je moguće, jer ti imaš svoju privatnu praksu već 7 godina. Hvala lepo. Hvala na tom. Hvala tebi što si bila sa nama na Hype televiziji u podcastu Sada i ovde, a vama hvala što nas gledate. Sve što ste propustili, vratite i pogledajte na našem YouTube kanalu i naravno pratite nas na našim društvenim mrežama i na portalu hypetv.rs. Želim vam dobro zdravlje i proverite svoje misli, možda nisu tačne. Prijetno.